Ja sam se javio na konkurs po prvi puta, mada su mi ranije drugovi nagovarali da učestvujem, ali ja nikako. I onda sam rešio ovog puta, pošto baš se i meni nekako posebno dopadalo. Motiv je tvrđio naša pirotski karak učinog mesa. U sutom jednom zimskog dana, meni je baš ovako mešavina i neke simbolike i neke arhitekture što ste pitali. Tanja je rekla da možda mogu još neku fotografiju da dodam, da dopunim, ali meni je ova bila jedna i eto, da sam pogodio. Svako učestvuje negde da bi pobedio ili bio prvi, ali eto i nisam, ali mi je drago što jesam.